Može i teca da nam zapeva. Može ceca da zapeva, da, ali mislim da bi, evo nas na pijaci u Sremčici, verovatno bi se ljudi okupili još više ovde oko tezgi da ja nešto zapevam. Mi smo kod Dane, tačnije ovo je Danina tezga na pijaci u Sremčici, međutim Dana nam nije tu. Naravno, na tezgi ima svašta nešto od mandarina, luka, karfiola, svi oni koji poste mogu da nađu ovde svašta nešto. Ono što je meni privuklo pažnju, to je smokva. Kažu da je carica mediteransko voće, međutim, naučnici kažu da u stvari smokva uopšte nije voće, nego je cvet. I to koji raste unutra. U toj kruškolikoj opni, svako ko je jeo smokvu, pa kad onako od petiljke otvori, baš je onako u obliku cvetića. E sad, pošto uopšte ne raste i ne pupi, ne cveta kao kruške ili jabuka, smokva ima problem sa oprašivanjem. Ne znam da li znate, ali da bi svaka smokva postala smokva, mora da ima smokvinu osu. Onaj tužni deo priče je taj što kad osa uđe u smokvu, ona polomi krila i svoje antenice, pa ne može i da izađe iz smokve, onda ugine unutra. Nemojte da mislite da jedemo smokvu sa osom, jer smokva ima jake enzime, tako da tu osu, ajde da kažem, i svari. Međutim, ja ću je sigurno pojesti, vreme je posta, ali posle ove priče možda bi mogli vegani da se zapitaju da li će je pojesti. Eto, toliko za sada. Studio!